Mnogi su bili skeptični kada je Vranjsko pozorište uvrstilo u svoj repertoar predstavu Kepler 452b po tekstu mlade Tijane Grumić, a u režiji takođe mladog reditelja Juga Đorđevića, koji tek počinju svoje profesionalne karijere. Sa ovom predstavom smo prošli selekciju i Joakima Vujića festivala gde ćemo sa istom predstavom 13. maja gostovati u Novom Pazaru. Ovo je u potpunosti dokaz jednoj ozbiljnoj repertoarskoj politici koju sprovodimo, o čemu su pisali najpoznatiji pozorišni kritičari u poslednje vreme. To je još jedan dokaz kvaliteta produkcije i to u uslovima u kojima pozorište radi. Takve uspehe ne postižu ni mnogo veće teatarske kuće u Srbiji. Predstava Kepler 452b je pozvana u selekciju Sterinog pozorja i Festivala profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić. Bićemo najpre u maju mesecu na Joakimu u Novom Pazaru, a zatim u junu nastupiti u Novom Sadu na Sterinom pozorju. I meni je veliko zadovoljstvo da smo sa jednom predstavom koja, kada smo je postavljali, nije imala, da tako kažem, visoke pretenzije. Ni u razgovorima sa Jugom, niti ekipa, nismo uopšte razmišljali o tome da li će ta predstava ići i na koje festivale i kakav će domet imati. Međutim, napravili smo predstavu koja, eto, je za kratko vreme ušla u selekciju dva veoma značajna festivala. Zahvaljujući repertoarskoj politici i kvalitetu produkcije, pozorište Bora Stanković postalo je prepoznatljivo u celoj zemlji, jedinstveni su i rukovodstvo i glumačka ekipa. Ono što vas ne ubije, to vas samo ojača. Tako da taj požar koji se desio još 2. jula 2012. godine zaista nije mogao da uništi ni naš duh, ni entuzijazam, nastavili smo da radimo i ne treba time da se hvalimo šta smo sve uradili, rezultati su tu iza nas. Mislim da konačno neko vidi prave kvalitete ovog pozorišta. Za mene lično je mnogo važno, zato što sam ja još uvek na početku svoje karijere. Nagrade i učešće na domaćim i stranim festivalima biće dragocenosti koje će uneti u obnovljeno pozorište, nadaju se vranjski umetnici.